Nekad najlepše nešto napraviti je gulaš na ovog način, napolje, na jesenju dan. Ali da vam naučim, ja bi da radim u kuhinju. Danas ti pravimo gulaš. Stavi luka da se kuva. I seckaj 2 glava bijelog luka ili 3. Ja sam koristila ove male cherry tomatoes. Ja sam od ovoga pola iskoristila, znači toliko koliko vidiš. Ja sam imala 2 paprike, znači na početak snimak sam isto koristila crveni paprika i vidi se razliku u boju u gulašu ako koristiš i crveni papriku, znači sve boje je najlepše. I presoli malo. Vidiš kako zamešam. Deset minuta skuvamo dole. Sve. Dok nisu mekane paprike. Nisu mi mekane još paprike, tako da ću ja pomalo da dodajem vodu svaki 2-3 minuta da ne bi izgoreli. Dole samo malo. Ne želim da stavim da bude kao supa, ali samo da bi se iskuvalo koliko bi trebalo. Posle 15 do 20 minuta ubacimo meso i preklopimo nekih 15 minuta, 10 do 15 minuta da bi se meso iskuvalo i onda stavljam ja ovaj paket. Ali da znate da u ovaj paket ako nemate imaš samo kašiku gustinu, 2 kašika brašne, kašikica crveni paprika i kašika vigeta. U činiju staviš hladnu vodu i dodaješ sve, samo malkice hladne vode, toliko da može da se napravi sloj i premešaš ovako da nema grudvice. Kada ti se voda vreje, ubaciš sloj u gulaš i zamešaš i obraćaš pažnju da ima dovoljno vode da ne bi se izgorelo i premešaš svaki par minuta. Otprilike će da ti treba da se kuva od 45 minuta do sat vremena, sve zavisi. Ostavi još 15 do 20 minuta da ti se skuha i spremni vodu za krompir pire. Uglavnom, nemoj da skuvate meso više od 30 minuta sveukupno da ne bi se zatvrdnilo meso i da ostane lepo i mekano. Tako da počinji tako sa paprikom i dok se on ne umekša, tek tada ubaciš meso. Vas da probaj da vidiš ako vam treba više vigetu, biber, so, šta vam već više treba. Ako vam nije dovoljno gusto, stavljate još kašiku gustinu u vodu, napraviš sloj, ubaciš unutra i ostaviš još 5 minuta. Ali po meni ovo je gotovo i sad ćemo praviti krompir pire. Probam još jednom da vidim ako je dovoljno slano. Skuvala sam ove male pače krompira 20 minuta i odmah ubacim u činiju. Dok je još vrući krompir, odmah ubaciš putera, vigetu, pa onda po kašiku mleka.
Ja bi počela slobodno sa 2 kašika. I zamešaj. Znači sad izgleda dobro krompir, ali ja ću dodajem još malo mlijeko. Jer za 5 do 10 minuta on će opet da se stvrdne kad ga staviš na sto, tako da nek bude slobodno malo više mlijeko, kašiku više nego što misliš. Vidiš ovako kako izgleda lepo. Znači on, kako sam ga stavila na sto i služilo, on se već stvrdnelo jer ipak je to prirodna gustina. Nažalost sam ja zaboravila da slikam kako izgleda gulaš na kraju, ali vjeruj mi, malo krompir pire, stavljaš gulaš preko. Baš je bila dobra i nije mnogo trajalo na sto. Zapratite me za više recepta i slobodno pogledaj na moj website za više recepta i vidimo se sljedeći put.